Sa duše čitam beleške patnje, teške misli, osjećanja praznine, čemer, besmisao, isplakane suze i bledo, naziranje čežnje za slobodom. Duh mi je tamom pokriven, duša mi je ogledalo sebe samog. Ja sam nemo i mračno biće, lancem vezano, strah mi slabost hrani, pa onda ljubav umire. Telo mi je na mukama razapeto, sebe očajanjem predstavljam. Kuda su otišli moji anđeli čuvari, gde su da mi svoja krila daju, da čistotom svojom tminu skinu sa moje duše, bukagije što na duhu nosim. Bože, što si mi dao sudbinu Prometeja, da na sebi nosim stenu za koju ću večno biti?